Dobrodošli još jedan Informer podcast. Moja današnja gošća je Suzana Vasiljević, savjetnica predsjednika Republike Aleksandra Vučića za medije, je li tako? Tako. I moćna žena. Svašta nešto. Jedna od najmoćnijih žena, tako kaže za tebe. Pa dobro, ja sad ne znam, to je verovatno zato što sam pored čoveka koji je koga svi smatraju najmoćnijim čovekom u Srbiji, tako da ja to ne vidim kao sopstvenu moć, nego to prosto ljudi tako odslikavaju, odnosno preslikavaju njegovu moć na mene. Ja samo radim svoj posao i to najbolje što mogu, tako da trudim se da pomognem i njemu i ljudima kojima je moja pomoć potrebna na bilo koji način. Tako da nije to ništa lično. Sad si otkrila jednu svoju karakternu osobinu, vrlo si skromna. Nisam skromna, ja uopšte ne mislim da je skromnost vrlina, nego samo kažem, znaš, u ono vrijeme dok sam radila filmove, dok sam se bavila nečim što je bilo samo moje. I tad ja sam došla u kabinet sa karijerom koja je bila već dosta duga i to je nešto što je bilo moje i zašto su, na osnovu čega su mene ljudi prepoznavali, i to je ono o čemu ja mogu da pričam kao mom ličnom uspehu, nagrade, serije koje smo radili, filmove koje smo radili od BBC-a, CNN-a, PBS-a, Channel 4, moja lična produkcija, nekoliko filmova, nagrade koje sam dobijala i kao autor i kao koautor na ovim filmovima za strane medije. To je nešto što je bio moj rad i moja lična zasluga, a ovo pored predsjednika, prosto ljudi misle da kad si tako blizu centru moći, da si samim tim i ti nešto specijalno moćan. To naravno nema nikakve veze, mislim, to je sve njegova lična zasluga. Moć je prosto u tituli predsjednika države. Ja sam samo jedan od članova njegovog tima koji se trudi da radi svoj posao najbolje moguće. Nema nas, nažalost, mnogo. I to jeste veliki problem, pošto stvarno mnogo radimo, malo je ljudi. Ali smo tu već, evo, 11 godina zajedno i ja ga pratim koliko god mogu na ovom putu koji nije lak i koji, onako, borimo se. Mislim, ima svakojakih prepreka, spoljašnjih, unutrašnjih, ali šta da radimo? To smo izabrali i sad nema kud. Kad hoće neko da se pripremi za razgovor s tobom i sad ono prvo što odeš na Google pa ukucaš Suzana Vasiljević i onda izlaze dnevno političke stvari, neki poslednji intervjui, nema Wikipedije, nema nekih biografija tvojih, ti to kriješ ili... Pa ne krijem, nego prosto ne promovišem. Nije sad na meni da ja pokušavam da svoju karijeru gradim na mestu savjetnika za medije, jer to je nešto što je trenutno. Kada njegov mandat bude završen, bit će i moj i ja ću se vratiti svom nekom normalnom poslu ili nečemu. Mislim, imam ambiciju, otkriću ti sad tajnu. Pa negde na nekom lepom mestu morskom da otvorim neku radnju s nekim haljinama zabavnim i nekim tako veselim stvarčicama i da mi to bude onako nešto čime ću se baviti iz čistog zadovoljstva. Prodavaću haljine na nekoj plaži. Ne znam još gde, nisam sad još odlučila da li će to biti neka Španija ili Grčka ili neki Abu Dhabi, ne znam. Ali eto, to mi je jedina ambicija koju imam i voljela bih da se odmorim posle svega ovoga. Tako da, meni ne treba da gradim karijeru na ovome. Ja sam svoju karijeru imala kad sam došla i eto, kažem ti, samo sam tu da pomognem svima i predsjedniku i Srbiji koliko god mogu i svojim kolegama novinarima kojima, eto, ako ikako mogu da olakšam da rade svoj posao, to radim. I to je to, mislim... Kad si pomenula kolege novinare, ima naravno onih koji su protiv aktuelne vlasti, ima ih dosta, ima i onih koji podržavaju aktuelnu vlast, ima i onih koji pokušavaju da budu kao nezavisni, ali ne može se kaže da među kolegama ima onih koji te ne poštuju. Pa zato što se prvo... Mogu da te ne vole lično, mislim, okej, ali... Da, naravno, ali zato što se mi prvo dugo znamo, jer ja dolazim iz tih krugova, znači svi ti ljudi koji su danas, ne svi, većina ljudi, ova starija generacija, koja je danas u novinarstvu, su moje kolege s kojima sam ja počinjala 90. godina. Tada prvo za austrijsku televiziju RF, pa onda poslije toga nemačku televiziju, pa BBC. To je ista ekipa, nema Beograd mnogo ljudi koji se bave ovim poslom. Tako da mi svi imamo dosta dobar odnos, imamo dobru saradnju. Ja ne razlikujem
mislim, moj posao je da radim sa svim novinarima. Da li su oni iz Informera, N1, Pinka, Nove, kogod mi se obrati, ja pokušavam da izađem u susret na najbolji mogući način. Znači, nemam običaj da lažem ljude, nemam običaj da sam drska i nevaspitana prema ljudima, čak i ako su neki od njih ponekad prelazili granicu pristojnosti u odnosima, ja se trudim da, mislim da je moj najbolji odgovor da budem pristojna sa svima, zato što prvo to je moja dužnost, a drugo to je i prosto moje vaspitanje. Tako da njihovo nevaspitanje, njihovo loše ponašanje više govori o njima, ne treba ja na taj način da im vraćam. Tako da ja se zaista trudim da budem sa svima poštena i fair i da takav odnos gradimo i gradimo ga svih ovih godina. Tako da mislim da je to, i novinari naravno znaju da ih ne lažem. Ja kad ne mogu da im dam odgovor, ja im kažem da ne mogu, ali nikad nisam davala lažne informacije, nikad ih nisam varala, nikada ih nisam obmanjivala, nego prosto imamo pošten odnos i svi znaju da je to tako, tako da javim se uvek na telefon kada mogu, kogod da me pozove, ako ne mogu baš na poziv, onda porukom. Tako da mislim da ljudi to razumeju i mislim da znaju da u meni uvek imaju podršku. Ima sam jedna koleginica koja je nedavno izjavila da ti ne smeš njom da se slikaš, a da slikanje sa novinarima koristiš kako bi ih držalo u šaci. O da, baš. Pa nisam ja kačila te fotografije po Facebooku, nego oni. Tako da nisam... Ne, mislim, pitam te onako privatno, pa ne, zato što gledam, sad nas je kolega, naš fotograf, slikao zajedno i sad ćeš me ti držati u šaci. Jeste, a pritom je to vaš kolega. Da. Te slike, znači ti mene držiš u šaci u ovom trenutku, ali je dobro. Ne, naravno, mi smo sa tim... Nije to samo jedna, ima njih dve, tri koje su bile na početku našeg mandata pre 11 godina vrlo bliske nama i mislim, mi smo se i privatno družili i ja se ne stidim tog perioda uopšte i ne krijem to. Kačili smo tada te slike na Facebook zajedno i one i ja, znači nije tu ništa bilo tajno, tako da nikada ja to nisam iskoristila, niti sam onog trenutka kada su oni osetili da neće više, odnosno kad su oni prestali da žele da budu deo medijskih kuća koje su sa nama blisko sarađivale, kada su smatrale da je njihova sloboda rada ugrožena, oni su prosto otišli. Ja nikada ništa loše o njima nisam rekla, neću to uraditi ni danas. Mislim da je svaki trenutak koji smo mi proveli zajedno tada bio zabavan, bio uspešan, bio koristan i to je to. Tako da nikada ih nisam zvala, nikada ih nisam ucenjivala, nikada od njih nisam ništa tražila, ali zaista ništa. Tako da, mislim, to što sad oni misle da je to dobra priča koja će njih dovesti na poziciju prvog nezavisnog novinara u Srbiji, to je opet na njima i to je okej, ja to sve poštujem, tako da to je to, mislim da eto, prosto svi nastavljaju svoje živote onako kako žele da ih nastave. Ja znam da nisam ništa loše uradila nikome od njih, niti ću ikad u životu bilo kome da uradim bilo što loše. Ako sam nešto slučajno uradila, pa to eto, ja se izvinjavam, ali nije mi bila namera nikada, niti će mi ikad biti da bilo koga držim u šaci, prosto ne znam zašto bih. Ajde sad da mi ispričaš nešto o sebi, o svom detinjstvu, o tome. Iz kakve si porodice potekla? Niko to ne zna, čovječe, niko me ništa... Pa nije me niko pitao. Pa evo, ja ću da evo, pa dobro. Pa ja sam odrasla na putu između Beograda i Zagreba. U stvari, lažem, putu između Bajne Bašte, Zvornika, Zagreba i Beograda. Tata je bio građevinski inženjer, radio je za jednu veliku hrvatsku firmu koja se zvala Geotehnika iz Zagreba i mi smo živjeli na toj relaciji dok ja nisam krenula u školu. I onda smo se preselili u Beograd definitivno. I odrasla sam na Dedinju, išla sam u osnovnu školu na autokomandi Vojda Mišić, bila je jedna divna škola sa dva odelenja po 24 đaka. U ono vreme, stare Jugoslavije, ja sam 68. godište, to je onako bila... Bila mala škola. To je bila jako mala škola i bila je ogledna škola jer smo mi tada prvi imali i taj kabinet za engleski jezik, opremljen sa slušalicama i tako. Tu su išla uglavnom ova deca generala i vojnih lica iz Titove vojske tada. Tako da, ostala sam dosta bliska sa svojim drugarima iz osnovne škole nekima. Nastavila sam u četvrtu Beogradsku prve dve godine, to je bilo usmereno u moje vrijeme, onda sam prešla u 12. Beogradsku i nakon toga sam otišla u Berlin da studiram, ničim izazvana. Dopalo mi se, bili smo jedne godine kod tetke u gostima i onda sam, meni se Berlin dopao, tad još zid postojao, bio je istočna i zapadna Nemačka i ja sam mislila, ne znam, tako nešto, bilo mi je to jako zanimljivo i to
ta atmosfera života u tom zatvorenom gradu, jer smo mi živeli u ja sam živela u zapadnom Berlinu, koji je bio usred istočne Nemačke, tako da ceo koncept je bio vrlo čudan. Drugo, tadašnji zapadni Berlin je bio centar te urbane kulture, sve je tamo postojalo, radilo se, živelo se 24/7. Fakulteti su bili besplatni, to je ono što je bilo najvažnije, jer zbog tog specijalnog statusa grada nisi morao da plaćaš školarinu, tako da to je bilo super. Ja sam otišla 87. Mislim da je bilo 87, sad se više i ne sećam, davno je bilo. Bez znanja nemačkog jezika. Znala sam da kažem, ja se zovem Suzana i dolazim iz Srbije. To je bilo sve. Dolazim iz Jugoslavije. I onda sam polagala prijemni i nisam uspela, naravno, jer je između ostalog test bio na nemačkom. I onda sam uspela nekako da ubedim policajca, pošto tad su se vize davale za ostanak. Mogao si da putuješ bez, jer crveni pasoš je bio, ali nisam mogla da ostanem dugo i onda su mi oni dali kao boravak tamo 3 meseca i za ta 3 meseca sam ja naučila nemački tako da sam mogla da prođem prijemni ispit i upisala novinarstvo i germanistiku. Studirala do 90. godine, nisam završila zato što je tada krenula politička situacija da biva u bivšoj Jugoslaviji dosta loša. Meni je to na televiziji u Nemačkoj izgledalo mnogo gore nego što je to zaista bilo ovde. I ja sam odlučila da se vratim u Beograd, da bih prosto bila sa svojim porodicom, svojim prijateljima, jer je to stvarno izgledalo strašno. Te sam se ja vratila 90. konkurisala na FDU, na odseku za kameru i na opšte zgražanje većine profesora na FDU, jer žena kao snimatelj, šta ćeš ti među muškim svetom. Ja sam primljena. I u to vreme još jedna koleginica, moja najbolja drugarica Aleksandra, nas dve smo uspele da se upišemo i to je bilo stvarno fenomenalno. Imala sam razlog da se vratim kući i došla sam u Beograd i to je to. Tako da imam sestru, imam sestrić i sestričinu, to je to. Nisam udata, bila sam u vanbračnoj vezi sa čovekom 7 godina, sa svojim partnerom 7 godina. Rastali smo se prosto što nismo imali iste želje, on je želeo da ostane u Africi jer tamo je radio. Ja sam probala iz 2-3 puta da svoj život prebacim tamo, da budem domaćica koja tako živi na bazenu i uživa u afričkim lepotama, ali zaista nisam mogla. Vratila sam se u Beograd i ništa. Eto, to je to. Predsjednik Vučić me pitao 2012. na nekom prijemu u Nemačkoj ambasadi. Nismo se nas dvoje poznavali. Mislim, ja sam ga znala i jednom ili dva puta smo ga nešto intervjuisali za da li nemačku televiziju ili BBC, ne sećam se više šta je bilo. Ali me on tada, predstavljena sam mu bila od strane mog tadašnjeg partnera, i on me tada pitao na engleskom da li želim da radim za njega. I ja sam onako zbunjeno krenula da mucam, mislim, što se meni inače ne dešava. I tako da on tad još nije formirao vladu, tad su još pregovori trajali i videli smo se posle toga 1-2 puta, razgovarali i ja njemu rekla, mislim, on je meni rekao šta on očekuje, ja mu rekla šta ja mogu i nakon toga smo se saglasili, tako da smo, eto, 21. jula te 2000... Jesi znala šta te čeka? Ja nisam. Mislim da nije znao ni on. Mislim, nije znao da će obim posla biti toliko veliki. Kad smo krenuli, pa prvi dan se desio ona nesreća na Koponiku kada su poginuli oni vojnici. Mi smo bili na konferenciji za štampu, prvo predstavljanje u vladi, sećam se. Ja sam imala štikla, lepo sam se bila obukla za taj prvo predstavljanje kabineta. I vratili smo se u kancelariju, ja vidim telefon na stolu, zvoni 216 propuštenih poziva, zovu nas ljudi iz vojske, jer on je tad bio ministar odbrane i prvi potpredsjednik vlade, jeste. I ja pogledam i shvatimo šta se desilo i tako u helikopter, tada povedemo ekipu B92 sa nama. I eto, tako smo krenuli, znači krenulo je sa tim burnim danom i tako je sve vreme, evo 11 godina je tako, non stop su nekakve bure, poplave, korone, ratovi i mislim, držimo se još uvek, ne znam kako ćemo i dokle ćemo, ali držimo se. Odnosno, čudno je, tako lepa žena i tako pametna, pa nema partnera.
Je li to zato što si tako pametna ili zato ne. Što radiš za Vučića? Ja mislim da je ovo drugo. Ne, nego zato što, ja sam imala vezu sad posle Žorža, koji on je također živeo van Beograda. Mislim da je jedini lek da neko, da čovek sa kojim sam bude negde van Beograda, pošto nemoguće izdržati tempo koji ja imam. Mislim, vratiš se kući u 2-3 ujutru, ustaneš u 6 i tako u krug, subota, nedelja, nema vikenda, sestri na svadbi, nisam bila, rođendane, prijatelja, porodice redovno propuštam pošto nismo tu. I tako da mnogo je teško. Mislim, mnogo je teško biti žena u ovom poslu i uglavnom ljudi u njegovom kabinetu, odnosno u mom timu, su ljudi koji nisu, žene uglavnom koje nisu udati, koje nemaju decu, zato što ti ne možeš prosto... Ne možeš na dve strane, ako hoćeš da budeš dobra majka, ako hoćeš da budeš dobar radnik, ne možeš da budeš tu gde sam ja. Ne možeš da stigneš i jedno i drugo. Negde ćeš da se ikad pokajala, ili ti palo na pamet, mogla sam da budem domaćica u Pa znaš šta, to, da, s vremena kad sam baš mnogo umorna, onda se iznerviram i lepo mi je majka govorila, sine, budi učiteljica, nastavnica, budi nešto, pa sedi kući, kad dođeš s posla u 3 popodne, imaš slobodno popodne, imaš slobodan vikend, imaš to sve. Ali nisam, zato što mislim da on radi velike stvari, zaista, jer nije, kako bi ti rekla, ja sam mogla da odem, imam ponuda mnogo u inostranstvu, mogu da odem kad god, ali prosto mislim da on stvarno radi stvari koje niko do sada u Srbiji nije radio. Drugo, ja imam stalno taj problem, ne griže savesti, ne mislim ja da je bilo loše to što sam ja radila u BBC-u i što smo mi tada bili kritičari tadašnje vlasti, ne to, prosto nije zasluživalo ta vlast, tadašnja vlast, nije zasluživala bolje, ali danas kada imamo priliku da uradimo nešto dobro, ja sam stvarno zahvala i njemu što mi je pružio priliku da sada, eto, pomognem. Otišla bih, sigurno bih otišla, prvog momenta kada bih posumnjala da je to što on radi loše i da nije dobro za ovu zemlju. Ja bih otišla i to bez ikakve griže savesti. Rastali bi se kao prijatelji i to je to. Ali mislim da zaista radi dobro i mislim da Srbija stvarno napreduje nenormalnom brzinom. Ja vidim kada nam dolaze prijatelji i političari, a i prijatelji iz inostranstva, poznati ljudi, važni ljudi, i kad mi kažu, Bože, nisam bio u Srbiji godinu dana, ovo je nestvarno, šta ste vi uradili. Kada vidite izveštaje međunarodnih organizacija finansijskih koji kažu da je Srbija, evo juče je bio izveštaj ovog američkog ekonomskog magazina koji kaže da je Srbija u regionu najuspešnija zemlja. Kada vidite ljude kao što je Steven Voznijak koji dolazi u Beograd da traži srpski pasoš, zašto mislite da čoveku koji je suvlasnik Apple-a, suosnivač Apple-a, treba srpski pasoš? Mislim, kako da vam kažem, i to je čovek sam tražio preko Janka Tipsarevića sa kojim se zna, da dođe u Beograd da dobije srpski pasoš i oni supruga, da bi bio zaštitno lice, da bi promovisao Expo 27. Pa čekajte, ako jedan Steve Voznijak kaže da je Srbija dobra, pa ne vidim zašto bi Suzana Vasiljević mislila da je, ili bilo ko od nas mislio da smo nešto loše uradili. Tako da dogod je Steve Voznijaka, Rafa Fainsa, koji je takođe uzeo srpski pasoš, dogod je ovih ljudi koji su došli, evo videli ste juče, Kaldun Al-Mubarak, jedan od najmoćnijih ljudi na svetu, predsjednik Manchester City-a, Mubadale, Louvre-a, Rolex-a, Formule 1, Ferrari-a. Znači, čovek je došao u Beograd da bi bio na utakmici Crvena zvezda Manchester City, koja Manchesteru ništa nije značila. On je došao da bi bio u Beogradu i da bi, eto, sa Vučićem gledao tu utakmicu, zato što prosto razume značaj Srbije i razume uspeh koji Srbija postiže. S obzirom da on dolazi iz Emirata, naravno od prijateljstva naše dve zemlje, prijateljstvo šejka Muhameda i predsjednika Vučića je još jedan od razloga, ali i njihova podrška Srbiji. Mislim, vi imate čoveka koji je danas najmoćniji čovek na svetu, predsjednik Emirata. Videli ste COP28 u Dubaju pre neki dan. 175 lidera svetskih je došlo na taj summit. Nikada u istoriji COP nije imao taj broj ljudi. Danas svi dolaze na poklonjenje u Emirate, a sećate se kako je bilo pre 10 godina kad je on dolazi u Beograd i kada smo zajedno počeli projekat Beograd na vodi, kada su nas svi kritikovali zbog, eto, veze sa kontraverznim političarem iz Emirata. Danas
Biden ga zove već dve godine. Bilo je mnogo i onih zluradih pošalica, da tako kažem, tako i svega. Odne čarapi, Beograd da vodi u Emirate, usred pustinje, tako, i tako dalje, i tako dalje. Tako da, mislim, Biden ga je zvao dve godine, ga zove da dođe u Ameriku na poziv, nije odgovorio, on je u Beogradu bio od septembra prošle godine tri puta. Tako da, kako da vam kažem, mislim, to valjda nešto govori o uspehu i mislim da su ocene tih ljudi mnogo značajnije od ocena srpske opozicije koja misli da eto ovde se ništa nije desilo poslednjih 11 godina. A šta znači da si ti, kad Vučić kaže da si ti građanska opcija u predsjedništvu? Da, pa to je moja prošlost stranih medija i svega toga. Tako da mene predstavlja u inostranstvu ljudima sa kojima se... Ona je iz građanske Srbije, ona je sve ono što ja nisam, tako kažem. Ali dobro, pa šta ćemo da... Mislim, prosto, on ima vrlo zanimljiv način da kad donosi odluke... pozove mene i koleginicu Tanju Jović koja je savjetnik za spoljnu politiku, koja je takođe, kako bi on rekao, iz tog građanskog, ali ona iz Vojvodine, pa kao to mu je merilo za Vojvodinu, a ja ovde za Beograd i Srbiju. I onda pozove recimo Aleksu Jokića koji je bio njegov generalni sekretar, koji je stranački. Tanja i ja nismo članovi stranke, ali Aleksa jeste i onda i Aleksa je malo više nacionalno opredeljen i onda on pozove nas, još dvoje, troje ljudi i onda tako baci neku ideju i kaže šta mislite o ovome. I onda naravno mi krećemo da iznosimo svoje mišljenje i onda on donese odluku tako što sasluša jedne i druge. Naravno, kako otvorim usta, on kaže ja znam šta ćeš ti da kažeš, ali me ipak pusti da kažem i onda negde on to sabere, oduzme i donese odluku i evo vidiš da to funkcioniše dosta dobro za sada. Mislim za sada, evo 11 godina već dobro funkcioniše. Dobro funkcioniše onako kad se gleda sa strane sad kako je tebi u toj celoj priči, to nisam siguran. Pa, znaš šta, da mi nije dobro, ne bih bila ovde. Teško jeste, ali mislim, šta nije teško? Kažeš da nemaš vremena, izvini, kažeš da nemaš vremena da imaš partnera ozbiljnog, da je to nemoguće, ali imaš vremena za sestriće i sestriće. E da, za njih imam, mislim, trud, nemam dovoljno, nije to. Petra je imala, recimo... veliki sukob sa predsjednikom Vučićem, zato što je ona smatrala da ja ne provodim dovoljno vremena sa njom i da je on za to kriv. Kad je bila mala, pre, ima tome jedno 6-7 godina, ona je tad imala 12 i rekla mu je tada da neće da glasa za njega, zato što tetka više nema vremena da je vodi, jer smo nas dve putovale zajedno, ona je non stop bila deo mog života, praktično je bila više sa mnom nego sa majkom i ocem. I išli smo zajedno i na more i na planinu i tako, putovali po Srbiji i po inostranstvu i onda je on njemu rekla ja neću da glasam za tebe, a on je rekao pa mislim ti ne možeš ni da glasaš za meni, imaš 12 godina. Onda mu je ona rekla, pa možda imam 12 godina, možda ja ne mogu da glasam, ali ja kontrolišem babe. Ona vodi babe iz ulaza na glasanje i tako mu je pretila. Tako da je nije to dovoljno, ja svaku priliku koristim da provedem sa njima jer mi znači prvo mentalno se odmorim, a drugo čuješ šta mlad svet misli. Petra ima 19, a Nikola 31, šta mlad svet misli. Petra nam recimo dođe kao komentator za društvene mreže i to, onda nam ona kaže ja ovo mi je glupo, bože što ste ovo glupo, ja ovo vam je super. Tako da kad čuješ te, meni je to moje istraživanje javnog mnjenja, sedneš u taksi, voziš se po Beogradu, čuješ šta pričaju taksisti, oni uvek sve najbolje znaju, ili pozoveš tako decu da provedu s tobom vikend kad ga imaš. Mislim, i s Petru i Nikulu, a i decu naših prijatelja kad tako negde odemo, pa onda tako pričaš sa klincima, onda ti oni ti budu nekako najbolji pokazatelj da li ova zemlja ide dobro ili ne. Šta ti još ventil? Nemoguće da nemaš neki ventil. Volim da putuješ? Volim da putujem, volim fotografiju jako. Bavim se fotografijom, ja vodim Instagram predsjednika Vučića. Da, školovali si se za to? Da, školovao sam se za to, da, i ja to zaista volim. Nije samo što sam se školovao, nego to zaista volim. Meni je fotografija onako, mislim da sve ovo lakše preživljavam zato što ja pravim te slike koje su uglavnom mnogo lepše nego što to stvarno jeste, mislim, bar u mom privatnom životu, ali to mi je nekako, eto, da ja obojim taj svet u neke lepe boje i da to izgleda, da to nekako lepo izgleda. Mislim, bolje se osjećam uz fotografiju. Šta mi je još? Pa nekad mi je bila vožnja rolera po Adi Ciganli, ali to više ne mogu. Imala sam neki problem sa kičmom ozbiljan i operaciju, pa sad imam onako ograničene mogućnosti za bavljanje bilo kakvom vrstom sporta.
To je u principu to. Prijatelji, to da izađemo, da makar i na sat vremena. Uglavnom, imamo drugaricu koja jako dobro kuva, zove moja mama Mija. I, mislim, ona se zove Mija, ali mi je zovemo mama Mija, pošto ona kuva maestralno i onda nas tako pozove ponekad pa napravi neki podorak, sarme ili neke nenormalne specijalitete i onda tako sednemo uz kamin i pričamo, pijemo vino i družimo se. Ne viđemo se dovoljno često, ali vrlo, vrlo volim i vrlo mi znače ti trenuci provedeni sa njima. Nije to veliki krug prijatelja, to su neki moji prijatelji stari. Malo je novih, zato što dosta teško, mislim, nemam vremena i dosta teško primam nove ljude u svoj krug i eto tako, volim da provodim vreme s njima. Reci mi, koliko se često i da li se uopšte dešava kada tako odeš ili negde u inostranstvo, negde da se odmoriš ili na večeru s prijateljima, da te niko ne pozove? Ne, nažalost ne. Nažalost ne. Pa čak i na godišnji odmor, ja okačim na Instagram i na Facebook da sam na moru, da ne bili ljudi shvatili da ne zovite me. Međutim, ne vredi. Prosto ne može. Nemam još uvijek taj luksus da mogu da isključim telefon, sem kad sam u avionu. Nažalost, ne. I to danju, noću. Znate, Emirati su plus 3 u odnosu na Srbiju, tako da oni ljudi kreću da rade u 7 ujutru, pa se često desi da me zovu u 4, jer imamo neki problem, treba da se posavetujemo oko nečega. Pa onda, naravno, Amerika, koja je opet minus 6 i oni ili 9 Kina, da. Ili kogod već. Tako da stalno su nekakve vremenske zone, stalno te zovu neki ljudi koji ne računaju da ti baš možda spavaš u tom trenutku. Drugi predsjednik isto kad se seti nečega, on zove u 6 ujutru da podeli ideju ili u 2 ujutru da kaže da je nešto dobro ili loše i da nešto treba da uradimo ili ne. Tako da malo je spavanja i onda sam, ja koja sam inače jako loše spavala, bilo gde sem u sopstvenoj kući, sada mogu da spam gde god me staviš. Mislim, ima fenomenalna situacija, letali smo helikopterom jedne godine negde, od nekuda ka negde, ne sjećam se, onaj stari vojnik koji je tresao i bio užasno bučan. I tadašnji način generalštaba je sedao preko puta mene i ja sam sela i zaspala sa sve glavom koja udara u taj prozor bez problema, jedno 40 minuta, ceo let sam prespavala i mi smo sleteli i on me ovako gleda i kaže, svaka ti čast, ja ovo u životu nisam video, kako možeš da spavaš u ovom helikopteru koji trese i dreči ovoliko, ali šta ćeš, tako da u autu, gde god me sad staviš, ja zaspim i kao to je to, eto, time nadoknađujem ovo nespavanje. To je nepomagalo. Da. Reci mi, voliš skupe torbe, kažu. Ovi mediji koji nisu naklonili skupe cipele, skupu garderobu. Da, da. Kako ti to postižeš? Pa kako ja to? Pa eto vidiš, sećaš se, pre par godina Krik je objavio, ima tome jedno 7-8 godina, Krik je objavio tekst gde su me optužili da imam firmu u Londonu i napravili su naravno veliku priču o toga kako ja to, eto, firma u Londonu, ja u Vučićevom kabinetu, on je tad, mislim, i dalje bio, ne znam li bio potpredsjednik vlade ili već bio predsjednik vlade. I ja sam tad pozvala kolegu koji je to radio, sa kojim se naravno znam, i rekla sam mu, ali ta firma, ja sam imala firmu do 2012. godine, ona se zaista vodila na mene, bila je registrovana u Beogradu, mi smo radili u Africi, mislim, gde je moj suprug tadašnji, i dan danas je tamo, ali radili smo u Africi, radili smo za zaista veliki novac. I taj novac nismo uopšte morali da prijavimo u Srbiji, jer on je Francuz. Firma je mogla da bude registrovana u Francuskoj i mi smo to mogli preko Francuske, jer je firma za koju je on radio tada bila Francuska. Međutim, mi smo to sve uradili u Srbiji. Baš zato da bi ovde, eto, kao imali firmu, platili porez, plaćali smo porez redovno, ja sam sve prijavljivala, firma je bila na moje ime. 2012. kada sam počela da radim za njega, ja sam izašla iz firme. Prenela upravljačka prava. Prenela upravljačka prava na Žorža i mi smo firmu premestili u Englesku, jer su porezi tamo bili manji, njemu je to značilo da je ne bi registrovao u Francuskoj. Međutim, tad je u papirima ostalo, da li zbog prevoda, ja se zaista u te papirološke stvari ne razumem, oni su registrovali firmu i u osnivačkim papirima je bilo i dalje moje ime. I na sajtu tom britanskom, se moje ime i dalje vodilo kao vlasnika firme. Ja sam, naravno, kolegi iz Krika poslala sva ta dokumenta gde se vidi da sam ja izašla i onda mi on objasnio šta da uradim da bi se to završilo u Engleskoj i tako smo mi mene na kraju iskinuli sa svega toga. I ono što je bilo bitno, to je da sam ja, kad sam ušla u ovaj posao, imala na računu nekde oko 350.000 evra. Danas imam nešto oko 9, 8. Znači, samo?
taj se novac trošio, ja sam od tog novca živela. Mm-hmm. Kupo, mislim, nisam udata, nemam decu, živim sama u stanu od 67 kvadrata, vozim auto. Kad sam ušla u ovo, vozila sam Mercedes A klase, kupljen nov, u vrednosti od 40.000 evra. Pre toga Mazda MX-5 Cabrio, koji sam kupila sama od novca zarađenog u BBC-u. Danas vozim Volvo 2016. godište. Tako da, za razliku od nekih koji su ušli siromašni i došli do cifre od 600 i nešto miliona, ja sam ušla dosta dobro stojeća, ne naravno sa 600 miliona, ali sam ušla sa dosta novca, mislim novca dosta za moj život i moje potrebe, i došla na kraju do ovoga do čega sam došla. Pritom te torbe nisu kupljene nove, nego su... Moja sestra se bavi trgovinom, polovnom, luksuznom robom, i to gomila ovih što me kritikuju znaju, jer se svi oblače kod nje, svi, većina njih. Tako da mi to radimo, trgujemo tako, kupimo eto Louis Vuitton torbu za 600 evra zato što nekome je hitno trebao novac, pa se tako to radi. I sav taj novac sam ja zaista zaradila sama, sav novac prijavila od prvog do posljednjeg. Primam platu državnu. Član sam 5 upravnih odbora, upravnih i nadzornih odbora, ni za jednu od tih pozicija ne primam novac, što Agencija za borbu protiv korupcije zna. Mislim, što može svako da ustanovi uvidom u... Sad bi te neko pitao na mnoho što radiš, to kad ne primaš pare za to. Zato što, molio me Tasovac, ajde uđi, molim tu filharmoniju da upravni odbor, da možemo da napravimo novu zgradu, da obezbedimo novac. Iz Košarkaškog saveza su me zvali, jer im je tada trebao novac, ajde molim te da nam pomogneš da dobijemo novac, trebalo je Bogdana Bogdanovića dovesti da igra za neku od naših... To je bilo prvenstvo u kojem nisu, svetsko prvenstvo, nisu hteli da ga puste da igra zbog povrede, pa je novac koji je trebao da bude obezbeđen za garancije, za njegovo osiguranje bio dosta veliki, pa kao ajde da se ne bi, više kao kontrolor finansijskih sredstava koji stiže u te upravne odbore, da se ne bi pričalo kako eto, oni uzimaju novac, kradu novac, država daje, oni novac kradu. Tako da ja kad sedim na upravnom odboru, ja znam gde taj novac ide, imam direktan uvid u svaki dokument i prosto je to bilo, zato sam otišla. I ajde kao pomoći ću sad dok se to, pa ću da odem. I onda kao ajde još mesec dana. Tako da ja na kraju ću morati, jer ja nemam više snage, ani vremena. Air Srbija, naravno, moja prva ljubav, to je prvi upravni odbor, to je kompanija koja je rođena na isti dan kad i ja, 26. oktobra pre 10 godina. Ja sam radila od prvog dana na preuzimanju od strane Etihada i stvaranju Air Srbije, odnosno pretvaranju JAT-a u Air Srbiju sa Sinišom Malim. Tako da to je nešto što bih stvarno voljela da ispratim do kraja. Mislim da je super uspešna kompanija, mislim da smo sjajnu stvar uradili. Voljela bih da eto uspemo da izgradimo i tu zgradu filharmonije, jer to sam prosto Tasi obećala. I to je to. Za ovo drugo vidjet ćemo da li ću imati vremena i da li će neki drugi ljudi možda moći da se više posvete i da više urade za ove ljude u upravnim odborima gde sam takođe. Ipak da se vratim na onu prvu konstataciju, ipak si moćna. Čim te toliko zove? Pa ne mislim da je moć u pitanju. Znaš šta, mislim da oni svi znaju, ja nemam nikakav privatan biznis. Ne, mislim kad kažem moć na nešto ne, pa, loše. Da, nego mislim da nije to glavni razlog. Mislim da je razlog to što ljudi znaju da ja nemam nikakav privatni biznis. Znači ne uzimam novac ni od koga da bih nešto pomogao. Nemam prosto te nikakve poslovne kombinacije ni sa kim. Drugo, oni znaju da sam vrlo bliska sa predsjednikom Vučićem, odnosno da sam mu blizak saradnik i da ja njemu kažem sve. Znači, nema varijante da se nešto desi, a da ja njega ne obavestim da se to nešto desilo. Tako da ljudi znaju da je siguran način da se nešto kontroliše i da nešto bude dobro, da nema nikakvih koruptivnih radnji, da nema nikakvih zahteva sa strane. Znaš, rekao mi predsjednik da mi daš 50 miliona za ovo. To se ne može desiti. Tako da, u tom smislu i njemu je lakše kad zna da sam tu, jer zna da ja to ekonomski... Mislim, ne uzimam proviziju, ne radim ništa tog tipa, ne zanima me novac kao takav, ne znam zašta, ne gradim kuće, dvorce, ne kupujem skupe automobile, mislim, ništa mi od toga ne treba.
Tako da u tom smislu mislim da je to, da je prosto neka sigurnost i jedino njima. Jedino za ovaj štand koji budeš otvarala tamo negde. E to, moru, pa to ću na moru. I za to osnivački kapital. To ću za alte haljine, to nije ništa strašno. Drugo, ja umem da šijem i kreiram fenomenalno, tako da bih voljela da nešto od toga budu i moje kreacije, da pokrem neku modnu liniju, sad se nosim. Šiješ za sebe? Pa, znaš šta, sad nemam vremena, ali sam šila svoje vremena i za sebe i za drugarice. Divne stvari smo radile. Čak smo mi kao deca imale neku ludu ideju da moja najbolja drugarica tada, Aleksandra i ja, da otvorimo radnju koja bi, butik koji bi se zvao Tonino. Nešto smo mi smislile da se to tako zove. Imale smo 12-13 godina. I čak smo imali idejno rešenje. Njen tata je bio privatnik, imao je, on je mi napravio neke mašine s kojima smo mi neke kajševe radile, nešto smo šile, svašta smo nešto radili i to prodavale. I stvarno smo, od uvek sam ja bila neki preduzetnik mali i nešto sam ja to stalno kao nešto pravila, zarađivala neke pare. Ne velike, ali dobro nešto. Haljinu sašiješ drugarici, pa ti ona da 10 maraka i tako to. Mislim, bilo mi je, mislim, više je bilo zadovoljstvo. Tako da je, stvarno želim da se bavim modom u nekom trenutku svog života. To mi je kao eto neispunjena želja. Voliš da pevaš? Joj, volim, ali ne umem. Ne umiš? Ne, nažalost, da sam umela, ja bih bila, to mi je jedina, eto, jedina želja neispunjena u životu. Ja bih bila pevačica, svirala bih klavir i pevala u nekom od nekih velikih hotela na nekim obalama mora. Eto, to mi je onako neispunjena želja u nekom budućem životu. A šta bi pevala? Pa ne znam, pevala bi neku Šade, neku Seli, neku tako nešto, nešto lepo, ne znam. A u kafani ili naručuješ pesmu? Joj, pa nisam ti baš nešto veliki. Znam neke dve. Znaš, ono dok sam radila kod Dačića, bilo je jako smešno. On je tad znao tri pesme bukvalno da peva. Aha. To su bile Muštuluk, Prvi poljubac i Miljacka. Uh-huh. I bili smo na nekoj proslavi nove godine sa policijom na dole u kopnoj zoni bezbednosti i on me poslao da naručim pesmu Prvi poljubac. Ja nisam znala da je to, mislim, nisam znala šta je ta pesma i onda sam otišla do muzike u momentu dok sam ja došla do njih, ja sam već zaboravila što je meni rekao, ja sam im rekla traži Dačić neki poslednji poljubac i oni kažu mi to ne znamo, ne znamo tu pesmu. Ja se vratim, ja kažem, oni ne znaju tu pesmu, daj neku drugu. I on kaže, Bože me ti sačuvaj, svirali su mi pre tri dana. Ja kažem, majke mi, ljudi ne znaju. Kaže, šta si im ti tražila? Kažem, pa što si rekao, posniji poljubac. Ja, o Bože, gost. E, tako da sam kroz to sve naučila i i sad kada eto dođu tako stranci neki, oni vole, presnik voli da dovede orkestar Binički ili tako neki orkestar koji uz taj ručak ili večeru bude neka muzička pratnja. Dačić često otpeva, znate i sami, viđalo se to po društvenim mrežama. Tako da sam među vremenu naučila nekoliko tih pesama, pa znam i ima nekoliko koje volim, kao Jorgovani, na primjer, ali da pevam, nažalost, ne umem. Mnogo mi je žao, ali ne umem. Reci mi, kako je Dačić preboleo to što ste preoteo Vučić? Pa nije mene preoteo, ja sam otišla. Ja sam otišla sama. Pa boga mi, skoro dve godine posle toga sam ja počela da radim za Vučića. Pa ne znam, mislim, nije to nikada bila tema našeg razgovora. Nismo se mi baš rastali u najboljim odnosima, tako da i nismo dugo imali nikakvu komunikaciju. I posle kad sam ja počela da radim za Vučića, dugo je trebalo da se taj odnos nekako u normali. Mislim, predsjednik Vučić u stvari insistirao više na tome da kao eto imamo bar pristojnu komunikaciju, jer u vladi smo bili, Ivica je bio tad predsjednik vlade, kao ne možete da, mislim, red bi bio da komunicirate, tako da komuniciramo sada pristojno, mislim, to je to. No, da te pitam zašto te Dačić naljutio? Pa ne, zato što je to bila jedna mnogo ružna epizoda u mom životu, njegovom životu i ne želim o tome da pričam. Mislim, pričalo se to, pisalo se po novinama, ali stvarno nije, nekako ružno je i ne želim da sada se vraćam na tu temu. Da, mislim, nije vredno priče. I reci mi još sad, rekla si mi da žuriš, zato što je predsjednik Vučić neumoljiv, ali imamo mi još vremena. Ipak imamo više. Još vremena za priču. Reci mi to još iz privatnog života, što sam teo da te pitam. Se bavila nekad nekim sportom? Jesam. Trenirala sam rukomet, mačevanje. I to je bilo to. Volela sam da vozim rolere, snowboard. Dok nisam kičmu povredila, znači to je sad sve zaboravljeno. Šta, na snowboardu si kičmu povredila? Nisam. Nego? Prosto se, valjda, verovatno od sedenja, od
diskus hernija koja je napravila problem sa nervom na desnoj nozi i izgubila sam kontrolu, bila na desnom nogom. A došlo je do motoričkog nerva, znači više se nije bolelo nego nisam imala, nego se samo je prestalo da funkcioniše, tako da sam to morala da operišem, ali tako voljela sam te, nisam nikad bila neki sportski tip baš, nego tako sam se bavila tim nekim nekim sportovima, išla na jogu, išla na fitness dok je to moglo, dok sam imala vremena. Sad bi trebalo da se vratim na nešto od toga, da ne bi opet došlo do problema sa kičmom. Šta ti preporuči? Pa ne mogu jogu, ja bih voljela jogu, ali ne mogu, to moraju da budu neke strogo kontrolisane vežbe. Mora boks. Fitness, nešto. Pa ne znam. Rekreativni boks je vrhunska stvar za kičmu. Pa, znaš kako, treba da jačaš mišiće stomaka i leđa. Tako je. Upravo tako. Ne znam, mogu da probam. Ja sam svojevremeno predsjedniku kupila onu veliku vreću za boks. To je bilo prve godine. Ne koristi? Pa jedno vreme je koristio i onda sad nema ni on vremena. Tamo je negde smuljao u neku šupu i kad... Greota. Greota, da. Greota, baš bila velika. To smo mu mi iz kabineta kupili. Da aktiviraš tu vreću i da počneš da te neko nauči da radiš, to je ozbiljna stvar za kičmu. Pa možda, eto, da. Mislim, ja ti pričam iz ličnog iskustva. Možda, eto, i to nije loša ideja. Nešto, svakako nešto što ne iziskuje mnogo vremena u smislu odlaska, plivanje bi bilo recimo super, ali ti da odeš na plivanje, to traje dok se presvučeš, dok posle toga osušiš kosu, to je minimum 2 sata. Dobro, ja redko imam tih 2 sata. Oslobodiš neku prostoriju u predstavništvu i da imaš džak i su. Tako je, tako je. Tako ćemo nešto morati. Pa normalno. ili da idemo u penziju pa da onda lepo uživamo na obali mora, plivamo i prodajemo palje. Znaš li kad se predsjednik koncentriše ono na neki nastup u nekoj konferenciji i čuje se tom? Da, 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 bilo bi zabavno. Mislim da bi bio oduševljen. Jeste, sigurno, da. Dobro, reci mi, e sad, znači rekla si da kad se završi mandat, ja mislim da ti ne možeš nešto bez ovog posla. Ma ja mogu, ma mogu, varaš se. Ma mogu, sigurno mogu. Ja sad imam 55 godina, mislim ne možeš se ti ovim baviti do kraja života, razumeš? Mislim, on kad završi mandat ću imati skoro 60, mislim šta radiš sa 60 godina? Nije to ovo, mislim... Bože. Pa dobro, možda ćeš kad postane košarkaški trener da budeš tamo nešto... A neću. Tad mogu jedino da ga ugostim, da ga pozovem da dođe sa porodicom. Na pripreme. Sa porodicom, ne na pripreme, nego da dođe sa porodicom da uživa na obali mora. Eto, to je jedino što mogu, mislim, što ću moći. Ali, šalim se. Pa ne znam, vidjet ćemo. Mislim, vidjet ćemo, ni on, mislim, sad ne zna. Šta je njegova ideja kad završi mandat, on stvarno želi da se bavi tom košarkom, tako da ja ću ga podržati u svemu što bude odlučio da radi. Mislim, mi smo pre svega prijatelji, saradnici, porodično prijatelji, mislim, družimo se i njegova supruga i dete i Milica i Danilo, mislim, tako nekako volimo se svi, bliski smo jako. Da, ali to moguće, to te nisam pitao, to moguće. Pitam često bliske saradnike predsjednika Vučića koji dođe ovde kod mene u podcast, da li sebe smatraju prijateljem Aleksandra Vučića? Da, prijatelji smo, bliski smo prijatelji. Znaš šta, nemoguće je posle 11 godina bivanja i provođenja toliko vremena zajedno da ne postaneš prijatelj. Mislim, u teškim trenucima i njegovim i mojim, mi smo bili tu, hteli, ne hteli smo bili zajedno i nekako je potpuno prirodna stvar da imaš i tu privatnu dimenziju odnosa sa nekim, da si prijatelj, da kad je njemu teško ti si tu, da kad je trebalo deci da se pomogne u teškim situacijama posle smrti Ksenije. Nekako je, eto, mislim, potpuno normalna stvar da si ti tu sa njima, da pomogneš, da ne znam, izađete zajedno, da ste na rođendan, ima mali Vukan, krštenje, rođendan, da smo tu. Tako da, eto, prosto nekako našli smo se, prijatelji smo i to je, mislim, dobar osnov i za poslovni odnos. Reci mi to, kad ste tako bliski, gde u poslu, jel se tačno zna granica? Tačno se zna granica, tačno se zna granica. Mislim, u mom životu ja sam inače onako nemački đak. Kod mene je posao, privatni odnos i privatni odnos. Ja i sa svojim prijateljima, kad je posao u pitanju, ja sam recimo radila sa svojim kumom i najboljim prijateljem u vreme BBC-a, oni su bili moj tim, snimatelji Tonec. I čak i u ovoj privatnoj produkciji koju smo zajednički imali,
mi smo bili, nas troje smo bili nosioci te tog posla i suvlasnici te produkcijske kuće, ja s svojim kumom nisam pričala godinu dana. Zato što je jedan od intervjua koji smo mi tad radili u Crnoj Gori, on nije dobro snimio tonski. I na moje pitanje zašto nije, on je rekao, pa dobro, pa to je naša, mislim, naš film, naša produkcija. Mene je to zabolelo mnogo, mnogo više nego da me, ne znam šta, da mi je rekao. Mislim, ako ti takav odnos kao član te porodice, kao prijatelj, član porodice, imaš prema našem zajedničkom projektu, pa mislim, kako onda radiš druge stvari za neke ljude s kojima nisi blizak. Tako da, u tom smislu vrlo, i ja vrlo poštujem i vrlo stavljam razliku između tog privatnog odnosa i poslovnog, kao i sa ljudi koji rade sa mnom su takođe moji prijatelji, ali mi to nikada nismo zloupotrebili. Ja radim više, mada bih mogla sad već i zbog statusa, i zbog godina, i zbog tima koji imam, koji je stvarno sjajan i kome bi potpuno mogla da prepustim ovaj posao i da odem 10 dana da se ne javim na telefon, ja to nikad nisam uradila. Zato što mislim da poverenje koje je on meni ukazao, da prosto ja to moram na neki način da vratim. Znači, ne mogu da zloupotrebljavam njegovo poverenje i to prosto ne radim. I mislim da to nije fair. A reci mi, sad kad znam da ste prijatelji, to kad te probudi u 6 sati ujutru, se desi da prijatelju kažeš nešto što nije za javnost? Pa mislim, ili možda ne, jeste. Nego on kaže, a ti još spavaš. Dobro, znači, vidi, 6 ujutru, svi ljudi normalni spavaju 6 ujutru, ali dobro, okej. Okay, mislim, pa, pa tako, u 6 ujutru kad te probudi neko, ne znaš šta kažeš, tako da. Pa zato ne verujem da možeš da napraviš da. Pa, ne, pa svađamo se, razlike, da. Svađamo se mi, mislim, to je normalno da se svađaš sa nekim s kim radiš, ali dobro, šta da radiš tako? Te nekad uvredio? Pa znaš šta, i jeste. Ne znam da li namerno. Mislim da nije bilo namerno. Mislim da nije ni shvatio da me uvredio, ali mislim da sam i ja njega. Pa kao šta da radiš, pređeš preko toga. Mislim, u situacijama u kojima se nalaziš, znaš, kad je teško, pa nekako se uglavnom na te najbliže saradnike onda i izvičeš, jer lakše ti je bar na nekome da se, ne znam, nekako tako. Viče na mene, ja vičem na njega i onda tako to ništa. Onda ne pričamo 2 sata, pa onda posle kao da se ništa nije desilo, pričamo normalno. Šta će, šta, tako je. Mislim. Šta ti najviše imponuje kad, u odnosu sa Vučićem? E, pa kad je bio na Pinku sad skoro, baš povodom te priče oko torbi, je rekao, ona je teška za saradnju. E, zamisli kad ti on kaže da si težak za saradnju. To je najveći kompliment koji si mogao od nekoga da dobiješ. Teška sam za saradnju. A koliko ti znače komplimenti? Pa zavisi od koga dolaze. Znaš, meni komplimenti znače od ljudi do kojih je meni stalo. Jer one koje ne pitam za savjet, ne pitam ni za mišljenje, pa onda te ni to ne interesuje. Mislim, prosto uz dužno poštovanje stvarno mene zanima. Ali vrlo volim da imam tim ljudi, zaista sjajnu ekipu ljudi u preslužbi. Bez njih ne bi mogli, ja ne znam kako bih, ne bih preživala ovo, ne bih pola od ovog, mašta pola, trećinu ovoga ne bih uradila. Sve su sjajne, obrazovane, uglavnom žene. Imamo 3 muškarca, snimatelj, fotograf i kolega jedan, ovo ostalo su sve žene, mislim sve, 5. Nije nam veliki tim, ali su sve sjajne, sve obrazovane, sve govore nekoliko stranih jezika, sve imaju karijere zaista uspešne iza sebe i vrlo su kritične, mislim, vrlo smo kritične jedne prema drugima, tako da kad ja nešto glupo kažem ili uradim, odmah njih 5 skoči. Kao to je, jesi normalna, to je debilno, šta si ovo napisala, kako si ovo rekla. Tako da, to je taj korektivni faktor koji moraš da imaš i ne ljutimo se, mislim, izvređamo se mi to prijateljski onako, iskritikujemo se i ništa, ja popravim to ako je moguće popraviti, one poprave to svoje i idemo dalje. Tako da, mislim da je to najzdraviji način da napraviš dobar tim. Znači, glupo je sedeti i sa nekim ko ne sme da ti kaže šta misli o tebi. Tako da, ja sa predsjednikom Vučićem imam taj odnos, da ja njemu uglavnom kažem, on kaže, da li sam ikad u životu nešto dobro uradio, pošto šta god uradim, ti uveć ti imaš neku zamerku. Ali ja nekad namerno baš i preteram, zato što mislim da
mislim da je dobro da to čuje. Ne mislim uvrede, ovo što njemu rade u javnosti je jezivo, to je stvarno nikad do sada viđeno, mislim, i njemu i porodici. Prestrašno, prestrašno, zaista nikada za sve ove godine kojim se tokom kojih se ja bavim politikom ili medijima, nikada do sada to nije viđeno. Znači, od Miloševića prestrašno. Da li ga češće smiruješ ili ga češće ono guraš, ajde ono sad? Ne, smirujem. Ja uglavnom ga smirujem zato što mislim da je dosta nemira u njegovom životu od raznih ljudi. I onda nekako stalno imam tu varijantu, dobro, ajde polako, smiri se, gledaj to sa olimpijskih visina. Probaćemo mi kroz to, uspećemo, možemo mi to, nije poenta da se sad bijemo i svađamo, jer ako možemo da promenimo nešto, ok, ako ne možemo, šta da radimo, glupo je da se nerviraš. Kad se nervira, kad ne gleda utakmicu, recimo, pa se nervira. Pa sinoć na Manchester City zvezda, kao aman, igramo sa evropskim prvakom, mislim, šta sad očekuješ? Sa najjačim na timom na svijetu. Način, mislim, njihov jedan fudbaler vredi više nego ceo naš tim, ali ok. Tako da, tu gde negde znam da ne možeš da promeniš mnogo, kao nemoj da se nerviraš. Jako je teško mu reći kad, znaš, imaš ono, otvoriš novine ujutru, ja sam ta koja treba ujutru da mu pošaljem press clipping. Šlok me strefi svaki put kad otvorim ono četvrtkom ove nedeljnike ili na dnevnom nivou ove opozicione medije koji, razumem ja kritiku, ja zaista nemam problem, ja imam puno prijatelja koji nisu njegovi glasači, ali ne vređamo, mislim, oni mene ne vređaju. Građanske si opcije, da. Pa jeste, pa mi sednemo pa pričamo, pa ja njih ubedim da je nešto što je on uradio dobro, oni meni onda kažu da nešto što smo uradili nije dobro, pa onda ja njemu kažem, pa mi to ispravimo. I tako, to je prosto normalan odnos ljudi koji imaju drugačije mišljenje ili koji podržavaju drugu opciju. Ja zaista nemam ništa protiv toga, nikada nikoga nisam terala da ide da glasa, da mi slika glasački listić, da mi se kune krvlju, da je glas. Ne. Nego prosto ako misliš da smo nešto dobro uradili, super, idi glasaj. Ako ne misliš, ok, glasaj za koga misliš da treba da glasaš. I mislim da je to potpuno fair odnos. Nisam nikad išla nožem na neprijatelja, mislim, figurativno govorim. Tako da, ali, znaš, ti kad kreneš, kada ti je jedini argument u medijima to da ti pričaš ko je nečiji otac ili ko nije nečiji otac, pritom ne razmišljajući da time ne vređaš direktno njega, nego njegovu majku, gospođu od skoro 80 godina, ni krivu ni dužnu, da vređaš i tog čoveka koga optužuješ da je, odnosno čijim imenom manipulišeš. Znate, kosovsko društvo je uradilo jednu, prištinsko društvo, prištinska elita uradila jednu vrlo zanimljivu stvar. Bljerim Velja, portparol Vjosa Osmani, je na Twitteru izvređao, pokušavajući da izvređa predsjednika Vučića, u stvari izvređao gospodina, ne bih da mu pominjem ime, za koga se kaže da je, za koga naši mediji kažu da je to kao čovjek koji nije Vučićev otac, albanski novinar poznati. Mm-hmm. Prištinsko društvo je reagovalo toliko negativno da je on na kraju svega toga podneo ostavku. On nije u svojoj ostavci rekao da je to uradio zbog toga, ali naravno svima jasno bilo da je to bio razlog. I vi vidite nekako da je čak i prištinsko društvo na višem nivou svesti razumelo da postoji granica do koje možeš da budeš zao, pokvaren i da govoriš ružne stvari, da vređaš. Znači, do kog nivoa mogu te uvrede da idu? Srpsko društvo to nikada nije uradilo. Vi ste imali u jednoj od najelitnijih novina, za koju se smatralo da je jedna od najelitnijih novina do pre 10-12 godina, tekst u kome se kaže, čiji naslov kaže ko je čovjek za koga Vučić tvrdi da mu nije otac. Čekajte, mislim, šta je vest čovjek koji nije nečiji otac? Mislim, zašto pišete? Da, zašto vi pišete o tome uopšte? Ako, mislim, gde je priča? Niko u srpskom društvu od ovih, evo sad je Mićić Ulibrk rekao da tokom ovog intervjua za NIN, koji je predsjednik dao, bila sam tu, pa kad ga je pitao predsjednik, zašto niste osudili, on je rekao da ja mislim da to nije dobro. Ali on nije izašao javno da kaže da to nije dobro. Vi ste videli u Prištini, reagovali su svi. Na Twitteru, javnosti, u medijima, svi su reagovali na Bljerimov tweet. I oni to mora da obriše i da se povuče i da ugasi Twitter i sve. Ovde se to nije desilo. Mislim, to dosta loše govori o stanju u našem društvu. Da, trebalo bi da učim malo i od
onih za koje mislimo da su manje vredni od nas. Da, tako je, tako je. Reci mi, sad smo uozbiljili mnogo priča. Je li sme neko da ti se udvara? I da li ti se neko udvara danas? Pa da, pa što ne? Mislim, vidi, na što je problem? Nije problem u tome da li neko sme, nego da li neko ima priliku, to jest gde sa, ja sad, znaš, kao krećem se sa... Uglavnom je sve na poslu, tu je obezbeđenje, tu su novinari, tu je predsjednik, pa čak i kad izađemo uveče negde, uglavnom ljudi kao, ili stiže predsjednik Vučić, mislim, kad god me vide, oni misle da ja dolazim službeno. Tako da niko ne razume da ja imam i tu privatnu dimenziju ove života. Tako da to dobijem na Instagramu, na Facebooku, po neku ljubavnu poruku i tako nešto. Ovako uživo. Pa uživo desi se, recimo, u restoranu kad sedimo, pa neko tako pošalje piće, eto, kao ne znaju... pa onda, onda dođe, ali obavezno dođe neko i kaže, nemoj to je Vučića sajt, onda ljudi pobegnu, tako da to je kao... ali dobro, mislim, šta da radimo sad, takav je život. Kažem ti, Španija, Grčka ili neka obala mora, pa ćemo da razmišljamo o privatnom životu. Dobro, ima još do toga. Da, znam, znam, vidjet ćemo. Dobro, red je da sad polako završimo razgovor, da ti ne kradem vreme. Hvala ti što si bila gošća Informer podcasta. Hvala tebi što si zvao. Drago mi je da smo razgovarali ovako kako smo razgovarali. Da. I nadam se da je vama bilo prijatno da gledate ovaj podcast. Prijatno.